Pozdrav lepi moji, dobrodošli u još jedan Astro Tarot. Ja sam Nela, vaš tarot tumač, energoterapeut i life coach. Danas radimo tarot prognozu za februar 2026. Za sve vas koji imate sunce, mesec ili poznak u znaku blizanaca. Nije vaše lično tarot čitanje, u pitanju su kolektivno na grupna tumačenja kojima se vi možete pronalaziti od 30 pa do 100%, tako da ćete vi u ovom čitanju da prepoznate šta je namenjeno vama i samo to uzmite u obzir. Ako se ne pronađete u čitanju za svoj znak, preporuka je da odgledate tumačenje za svoj podznak i mesec, jer možda tu se više pronađete i dobijete više smernice i upustava za februar 2026. godinu. Naravno da najviše koristi možete imati od svog ličnog tarot čitanja, pa svi vi koji želite kod mene da zakažete svoj termin za isto ili za energetski tretman, coaching, konsultaciju, da poručite talisman ili umetničku sliku amulet, možete me kontaktirati preko Viber ili WhatsApp poruke na broj iz opisa ovog videa. Čitanje se rade uvek u video formatu, birate između video snimka ili čitanja preko video poziva. Danas sam i u kadru slika boginje Hekate, jedna od boginja Lune sa kojom radim, tako da svi vi koji inače želite moju sliku, koja pored toga što je umetnička slika, ima umetničku vrednost, je i energetski programirana za vas i na taj način personalizovana i ima isceljujuće efekte, pišite i dobit ćete više informacija. Mi sad idemo na samo tumačenje, smestite se udobno, traje nekih 20 minuta, radit ćemo različite segmente, krenut ću od vaše generalne energije u februaru, gledam prvo runu jednu i Kiper kartu, onda krećem sa poslom, novcem, karijerom, ljubav za zauzete, slobodne, slaganje sa drugim horoskopskim znacima, i na kraju, dakle, savjeti za zdravlje i jedan generalni savjet. Pa, eto, možemo da počnemo. Ajmo da vidimo koja runa je energetski meč sa blizancima u februaru, šta je savjet za vas, kako je vaša kolektivna energija. Da vidimo šta sam izvukla. Jako lepa runa. Došla vam je Sovilo runa, koja predstavlja radost, sreću, sunce, energiju novog početka, energiju vitalnosti, radosti, tako da ćete biti u svom prirodnom sjaju i da kažem, zamahu tokom februara, ali jako lepa energija, lepo ćete se osjećati, imat ćete neku lakoću i znate sami kad sije sunce da smo svi negde bolji ljudi, jel tako? Ovo je dobra energija za zdravlje, za isceljenje, razumevanje, jedan optimizam, samopouzdanje, kao da vam se otvara taj čakra solarnog pleksusa. Imaćete više energije nego prethodnih meseci i ova runa nam i daje tu podršku da, dakle, podignemo nivo energije i da realizujemo ono što želimo. U svakom slučaju, februar donosi neke lepe, povoljne okolnosti za uspeh, za ispunjenje, za neke pobede na različitim planovima. Ajmo sada da vidimo šta kaže Kiper, šta je poruka za blizance. Neko od vas se osjeća zarobljeno, ovo jeste energija zatvora, ovo može da bude osjećaj taj nekog mentalnog zatvora, kao da ste negde blokirani i ograničeni u pogledu mogućnosti da nešto promenite i izmenite u svom životu. Može da bude i nagoveštaj da budete jako oprezni kome dajete poverenje, sa kim sarađujete, jer ovo mogu da budu i neke problemi sa zakonom. Tako da, ako vam neko nešto nudi što se onako zvuči sumnjivo ili suviše dobro da bi bilo istinito, ja vam savjetujem oprez. Takođe može da bude i problem na nekom partnerskom planu, u smislu posesivnosti, kao da vas neko želi staviti u kavez, pa makar on bio i zlatni. Eto, to je ono što za neke od vas će takođe da važi za februar, a ajmo sada mi na posao, novac, karijeru. Da vidimo šta tu dolazi. 10 mačeva, 4 pentakla,
petica pentakla, trojka kupova, strpljenje, umerenost i još jedna karta, paž mačeva. Ok, vama što se tiče posla i financija, sam februar ima obeležja jednog emocionalnog roller coastera. Prvo ćete imati utisak da vam ništa ne ide od ruke, 10 mačeva, neki osjećaj izdaje, osjećaj žrtve, pa onda idete, mogu da budu i neki finansijski gubici ili prosto emocionalna razočarenja, pa nećete biti nešto raspoloženi ni da radite, niti da zarađujete, prosto imate neki pad energije, to ne mora da bude zbog posla, može da bude i zbog privatnog plana, ali vidim vam da polako ulazite u energiju stabilnosti, kao da možda bude i razvod, raskid, pa i otkaz, da se malo stabilizujete i da izlazite iz energije nedostatka. Petica pentakla jeste nedostatak i da kad promenite način na to koji gledate, neki izlazak ili susret sa nekim ljudima, da li s posla ili sa nekim ljudima koji su vam bliski, kao da vam menja energiju i da vi dobijate neku nadu i onda kao krećete strpljivo da realizujete nešto što želite. Dakle, eto, možda ste i dali otkaz, dobili otkaz, raskinuli, razveli se, posvađali se s nekom osobom i da to će jedno vreme da vas drži u toj energiji pada, međutim vidim vam brzi oporavak, nemojte biti previše sami, izlazite, krećite se jer će vam to brže promeniti energiju i vidim vam energiju strpljenja i umerenosti. Dakle, ono što želite dolazi, možda ne dolazi onoliko brzo koliko ste to preželjkivali ili svakako je nešto na putu. Savjetujem vam se neka kreativnost, neka okupacija, možda ćete i početi nešto privremeno da radite. U svakom slučaju neke ključne informacije dolazi, kao da vam se pale neke lampice i povezujete neke stvari, tako da nećete biti dugo u toj energiji žrtve i nedostatka. Vidim vam mogućnost da se dignete iz ove situacije jako brzo i ovde od velikih arkana mi je došla energija strelčeva, tako da, eto, budite optimistični i sve će biti ok. Ako ste izgubili bitku, niste rada, znate, tako da kraj jedne faze u vašem da li poslovnom, da li privatnom životu i sad je teško odmah skočiti na noge kao mačka svaki put, prosto nismo svi svakog trenutka u tom raspoloženju. Ajmo da vidimo sada ljubav za zauzete, šta vama stoji. Energija carice, ljubavnika, evo vaša arkana, pa kula, kočija, svet i 10 mačeva. Blizanci, samo jedna karta koja je došla nije velika arkana. Dakle, za vas koji ste zauzeti, februar je negdje ključan sudbonosni mesec, da znate, ovde su došle velike arkane koje govore o bitnim dešavanjima, o bitnim događanjima. Prvo imamo energiju carice, to je energija novog početka, promene, kreativnosti, energija Venere, lepote, poštovanja, ali malo i buntovništva i svojeglavosti, ali i odgovornosti. Može da bude i nešto vezano za decu, dete ili čak i trudnoća ili nešto za vašu odraslu decu. Imamo energiju ljubavnika, mnogi od vas će imati utisak da su s pravom osobom u pravo vreme, ova energija vas blizanaca, energija srodnih duša, učenju zajedničkih lekcija, u mesecu ljubavi, mnogi od vas su zaljubljeni i mnogi slave ljubav i podršku. Međutim, može se desiti neki i iznenadni sukob, neki pad, neko rušenje ovde, energija, neka svađa, kule rušenja, ovo je energija Marsa, energija Ovne i Škorpiona, zbog čega možete čak i prebroditi neke stvari koje ste gurali po tepih. To nije iznenadno neko dešavanje, može da bude
i neki put na koji morate ići ili neko dolazi s puta. U svakom slučaju može da dovede do prevaljivanja neke distance, prevazilaženja razlika, neka svađa, neki iznenadni događaj, možda nije vezan za vas lično, možda neko neprijatno dešavanje, neki šok koji ćete čuti, neke vesti, će vas dodatno zbližiti i pronaći ćete izlaz iz nekih problema, iz neke situacije. Ovo je karta sveta, za neke od vas ovo može zaista da bude i neko lepo putovanje na koje idete zajedno. I na kraju 10 mačeva, za vas koji sumnjate možda u postojanje neke osobe koja je treća osoba u vašem odnosu, možete dobiti potvrdu. Ovo može da bude dakle i poruka koju ćete vidjeti na telefonu ili ćete infalgrante da uhvatite osobu na delu, što se kaže, i onda imate neki izlaz i može to da bude šok da saznate nešto što možda i slutite. Ovo je za mali broj vas, nije za većinu vas je harmonično i lepo, tako da dosta velikih arkana, kao što sam rekla, imamo energiju bika, energiju ovna škorpije, energiju rakova, energiju blizanaca i energiju vodolije. Eto, to možete biti i vi u podznaku mesecu Veneri ili vaša osoba u znaku podznaku Veneri mesecu. To je bilo za zauzete, ajmo sada za slobodne. Šta slobodni bliznici mogu da očekuju tokom februara? Imamo energiju đavola, četvorke mačeva, petice mačeva, carice, kraljice kupova i desetke kupova. Dakle, i ovdje imamo tu energiju od trnja do zvezda kod vas. Prvo imamo neko iskušenje, veliku privlačnost sa osobom za koju verujete da ili možda ima neki porok, ili je materialistična, ili je egocentrična, ili je ljubomorna. Za ovom osobom vi ne vidite mogućnost da će odnos nešto brzo da raste i nepravdivo, možda je osoba i zauzeta, tako da imat ćete neko iskušenje da date šansu osobi za koju ne verujete da priča može da se razvije i da traje, ili s kojom trenutno niste u komunikaciji, možda je ovo neko iz vaše prošlosti ko želi da vam se vrati i s kim ste u svađi. Znači, ovo je osoba s kojom ste u sukobu. Međutim, ukoliko ta osoba promeni ponašanje i stav, možete joj dati novu šansu. U svakom slučaju vidim da ste vi negde spremni da preuzmete odgovornost, ali isto tako želite poštovanje, želite novi početak, ne želite taj osjećaj deja vu, a to vam uopšte nije privlačno. Tako da ako je nešto krije, ovdje imamo i masku na ovoj slici i nešto ste otkrili, prosto ta osoba može da bira da li će da se ponaša iskreno i s poštovanjem ili može zauvek da ode iz vašeg života. U svakom slučaju imate nežnost i razumevanje i empatiju i prema sebi i prema drugima, ali niste u fazonu da vas nikom pravi budalom. Za mnogi od vas može ovo da bude i pomirenje ili da upoznajete neku novu osobu s kojom imate emociju i mogućnost da se ovo završi za jako lepo, dakle 10 kupova, nekim osjećajem priznanja, blagostanja i mogućnost za zajednički život, za razvoj pravog partnerstva, tako da vidim vam dosta emocija, više kandidata i mogućnost da birate, da ćete se osjećati u centru pažnje, jako lepo i harizmatično, da ćete biti predmet želja, da ćete onako biti negujući, obazrivi i da želite odnos koji može da traje, odnos koji ima perspektivu i za tu osobu ćete se negdje odlučiti. Naglašene su energije jarčeva, bikova ovde. Tako da, eto, to je za slobodne. Ajmo sada na slaganje sa drugim znacima zodijaka na ljubavnom planu, da vidimo šta se tu dešava. Malo promešam, pa idemo. Ovo se ovnom osjećaju blokade, kao da je neko u zamci, kao da su neka ograničenja, neki limiti, neko se osjeća kao žrtva, bespomoćnost, nemoć i kao da neko slepilo. Katanci, osmica mačeva, odbacivanje. Sa bikom energija viteza kupova, ovo je energija neke šarmantne osobe koja je možda idealista
i nekoga ko je negde jako fin, jako milostiv, neko ko ima manire, tako da ovde imamo emocije, imamo udvaranje, imamo iskrice, imamo varnice. Sa blizancima osjećaj triumfa, pobede, uspeha, slavlja, prepoznavanja, progresa, tako da jednom drugom ste pobeda, jednom drugom ste podrška. Sa rakom energije nostalgije, sećanja, prošlosti i sentimentalnosti, šestica kupova. Ovo je neko možda na koga se sećate i ko misli na vas u ovom trenutku. A ako ste zajedno, ovo je energija dečje iskrenosti i razigranosti. Što se tiče odnosa sa lavom, njihova energija sunca, nevila velika arkana, radost, sreća, zadovoljstvo, nevinost, uspeh, optimizam, može da bude i beba ili ne početak nečeg novog. Sa devicom, paž mačeva, radoznalost, možda i neki tračevi, neke vesti, posvećenost i neko traga za nekim informacijama i nekom se pale neke lampice ovde. Što se tiče odnosa sa Vagom, ovde može biti energija pauze, neko planira, čeka sa odlukom koju treba da napravi ili izbira put ovde, kao da se možda neko dvoumi ili se vi dvoumite između dve osobe ili toga da nastavite sa ovom osobom ili bez nje. Što se tiče odnosa sa Škorpijom, kralj pentakla, energija obilja, sigurnosti, stabilnosti, taj, da kažem, zaštitnički muški princip provajdera, ovo je neko koji je idealan partner, idealan otac, muška figura koja ovde negde dominira tokom februara. Što se tiče odnosa sa Strelčevima, energija kralja kupova, mudrost, posvećenost, balansiranje između glave i srca. Kralj kupova može da predstavlja energiju idealnog ljubavnika ili vašeg ljubavnika, ne u smislu treće osobe, nego u smislu muškarca i obostrano osjećanje, jel tako? Što se tiče odnosa sa jarčevima, jedinica mačeva, jasnoća, istina, nove ideje, pobeda i triumf. Dakle, ovde kao da imamo neku jasnoću ili novi početak. Sa Vodolijom jednom drugom ste ostvarenje želja i osjećaj ispunjenosti, zadovoljstva, planiranja. I na kraju sa Ribama imamo energiju jedinice štapova, kreativnosti, strasti, novih inicijativa i inspiracije, jednog novog početka, velika strast, velika privlačnost između vas, tako da potencijal koji se može dalje razvijati. Ajmo da vidimo sada za zdravlje, za blizance, šta možemo da vam kažemo. Evo energija bika. Zatim luda. Desetka štapova. I energija točka sudbine. Samo malo da bolje poređem karte, da vi lepo vidite. Ovako, za vas može da se donese neka bitna odluka ili čekate neku odluku, može da bude lekar ili čak konzilijum lekara, neko savjetovanje, poseta lekaru, nešto tradicionalno, konzervativan vid lečenja, tako da eto imamo energiju upravo sveštenika, nekad možda i dijagnoza koju čekate ili odluka o daljoj terapiji, pardon. Takođe ovo može da bude i energija koja govori da malo smanjite hedonizam i da malo zdravije živite. Za mnoge od vas, eto, možda ste onako malo neodgovorni, da zanemarujete taj zdravstveni plan, pa da u februaru se pale neke lampice upozorenja, pa povedite računa o tome. Generalno, možete imati problem sa kičmom, sa rukama i sa vratom, ramenim pojasom. Budite jako oprezni kada izvodite neke fizičke pokrete i aktivnosti ili rad. Eto, negde vam fali neko vežbanje, možda za držanje tela, za postituru i negde skločni zglobovi su vam jako osetljivih kolena, možete imati problema sa tim delovima tela, takođe želudac i organi za varenje, eto možda nešto ne možete da stvarite i to se negde manifestuje kroz neki osjećaj
bol u želucu ili osjećaj onoj praznine, kako god, eto, negde povedite računa o ishrani, o zdravlju, o fizičkoj aktivnosti, tu je negde savet za vas. I još jedan savet, da vidimo šta je došlo, koja karta. Jedna lepa anđelica vam je došla, samo ja da prevedem vaš savet. Eto, za sve vas koji sumnjate, ova karta je jako lepa. Kaže, ti si sposoban za magično stvaranje, odnosno vi ste sposobni za magično stvaranje i vi ste svici, budite svici, donosite svetlost. Vidimo kako ova anđelica ima svetlost u rukama, tako da verujte u sebe, u svoje darove, u svoj potencijal. Svi mi imamo božansku iskru u sebi, tako da verujte da vam je moguće sve što poželite, idete iz te energije samopouzdanja i entuzijazma, jer vam je i sama runa Sovilog to negde nagovestila. Eto, dragi moji blizanci, ovo je bilo sve od mene za februar. Ja se nadam da ste se pronašli. Ako je tako, lajkujte video, zapratite kanal koliko niste to do sada učinili, možete postati članovi. Pozivam vas da u komentarima napišete svoje utiske, koliko ste se pronašli u čitanju, koliko je ono bilo gotovo lično za vas, šta vam se najviše dojmilo, šta je ostavilo najjači utisak. Takođe, ukoliko želite kod mene da poručite lično tarot čitanje, energetske tretmane, coaching i konsultacije, da poručite talismane ili umetničku sliku talisman, odnosno mulet, kao što je slika u kadru i druge moje slike, javite se Viber ili WhatsApp porukom, sve vam je u opisu videa i broj telefona i dobit ćete više informacija. Ja vam šaljem ljubav, svetlost i radost, želim vam fantastičan februar, da budete voljeni i volite u mesecu ljubavi, jer to zaslužujete. Pozdrav!